Pa nisam ja godine. Ta, pa, molim, izvolite. Gospodine. Čujete, čujete. Vi se razmete u nogomet komarica u krivi kurac. Halo, idemo dalje. Dobro večer. Veliko Kraljević Marko u švas aparat. Hvala mi, hvala ti Hrvatima. Bravo. Šta mene briga kako vi živite? Vi ste idioti. Idioti, da. Pravo je. Šo? Idioti, da. Šta drugo? Pravo je, pravo je. Ozbiljno, majke. Na tuđoj grbači živite, jebe vam majku. Je li ima još koje pitanje? Voli. Ševa, dragi, ti si kapitalac, nemoj da te zajebava. Ja da sam na tvojom mjestu, ne da bi stavio naušnice, skuplio bi značke na ušima čoveče. Jeste mi pametni, Bog vas jebo. Nemoj, molim te, Ševa, tako biti prost. Zašto si to tako psuješ? Molim te. Halo, je li imamo koga? Halo. Da, izvolite. Dobro večer. Dobro večer. Ševa, pa kaj se daš zajebavati? Napravi se flegma i gotovo, jebe mu mater, pa ti si legenda, čuješ? Ne. Nemo napustite, mi se, pa dobro ti si frajer. Čuješ, pa ti si frajer. Pa pusti ove pedere u kurac, jebe mi mater. Ti si legenda, najbolji si. Evo i vama jebe mater. Ne, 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 da vam jebe mater. Ma nije, ma nije. Pa da šta nije jebo vas, ovaj kovac. Ne, ne, ovi drugi, ma ovi tebe se zabavio. Ali mislim ni za to da se psuje mater, ipak je praznik i uskrse. Pa bi molio Glatjevcu da ipak malo... Smanjiti. Ajde, da ti cigane, baš se javim da sad jedno stulo. Pa kaj sam ti? Ma daj, ti sad, ono, vataš prvi koga ti ispod svim. Ma daj, godi se u kurec. Halo? Oči u kurec. Jel imamo koga? Reci halo. Halo. Halo, Ševa. Gdje si bio onda, kad si došao tamo pa si mi rekao onda... I šta sam rekao? Ma šta si rekao, to nisi porekao. Ba nisam. Pa, ma sad ću tamo doći i onda ćeš... Ma šuti dok ti kažem. Ma šta se čohaš? Ma... Ma šta mi ma? Dobro, budeš vidio kažem. Ma šta ću ma... Ševa, doći ću i vidjet ćeš. I nećeš više nikad... Niti spominuti, niti... Evo, na! Ma to se zagure u te velike uši. I da ti pojebe mamu, pa će da se osuši. A bila bi... Ma šta će biti? Bila bi sreća. Ma... Da bi velika... Nek si, nek si zapuši i da mu... Nategnem da ima magareće v uši. Ma... Šta sam skoro rekao? Dobro. Ma šta se... Ma pusti tu vodu. Pusti onda. Oj, soldato, soldavita. Evo, jebem ti majku koja ide preko pita. Ma, ma jebem ja tebi 4 puta. Pa kad nisi mogao više puta, ne sam... A... Ma, ja sam tebi rekao. U koje razred ideš? Ma, idem u... ti si inda. U Pik Zibner ideš. Pa onda moraš kartu naučit. Imaš etnografske, topografske... Ja sam Ševa, ja sam ti školu davno završio. I ja sam pametan, inteligentan, inda. Svaka moja rečenica ima nekog da. Smisla. I tvoja, ti je, ima i, tvoja. I tvoja ti je pečenica. Ma, ne. Sad sam skoro rekao. Ma to si pokaži, to si pokaži psu doma. Ajde, budete pozdravljeni i čuvajte ovaj položaj da jeste i školovanje to vam je bez brige. O, zaboravi majčice s brige, tužne misli dušu što bole,
i ponosno digni čelo, jel te ijaju! To, aj Bog. Na koju folju on sad to? Pa dobro, on je mislio na tebe, nije na mene mislio. Je... On je mislio na tebe i na ševu. A da, ma, ne. Ma komu jebe mater. Ne moj mene non stop zajebavati. Komu jebe već mater. Mi te je... Ne, znaš kaj on htio reći, tebi i meni, i Jaranu, da, pokretna imovina, a ovo dole, da je nepokretno. Pa normalno da se ne kreće. Služi za pišanje. Pa nije samo kod tebe to, to je i kod Jarana isto. I kod halo. Tebe. Aha. Nemoj Jarane. Nekad bilo. Ovo pokljetno je nekad bilo. Halo? Halo? Ševa? Ne razgovaram sa nikim više. Ševa? Pun kurac mi je. Nemoj biti prosto. Marš u pičko? Nemojte biti prosto, pa dajte se malo zeka no, peka, pa nemoj. Nije. E, ljudi moji, ja ne razumijem te naše ljude. Pa nemojš ne razumijeti se glup. Ako nekad... Kako ćeš razumjeti kad si glup? Halo. Čika, na koju folju si ti skužio da sam ja glup? E, pa kako ćeš razumjeti? Nemoj me jebat, svi me... Ševa, nemoj biti prosto. Pušite kura. Ševa, nemoj biti prosto. Halo. Kako ne bi bio prosto? Halo. Nema, halo, daj, izvolite. Dobro večer. Ševa, javi se. Izvolite Ševi pitanje. Dobro večer Ševa. Slušam. Šta kako slušaš? Pitanje budete postavili? Ajde malo zamaši ušima pa rashladi njih okolo. I evo vas onaj ko vas je dopeljio ovdje. Ševa kam ideš? Idem doma. Kaj imaš doma? Ko... Šta ješ doma? Nema nikoga doma. Ševa? Jo, gledaj. Halo. Halo, boli da mi ovaj kreten otišao za nego Ševa. Pa nemoj me, molim te zajebavat, nemoj, molim te. Već mi te je... Ja bi htjela samo pozdraviti Ševu. Evo vidiš, svi te vole. I reći mu da se ja palim na njegove uši. Vidiš Ševic, gospođu uzbuđuju tvoje uši. Evo, obratio se gospođi, Ševa. Nemam reći. Ja se zahvaljujem što ste me pohvalila. To je nešto nevjerojatno. Pa neka bude. A šta je to privlačno kod njegovih uši? Što vas uzbuđuje kod njega? Taj oblik, ta usna resica. Neću da se šalim, ali ja ne znam, ste vi ikad vidjeli... Ne, ja se uopće ne šalim, ja govorim ozbiljno. Svi ga zezaju, ja govorim ozbiljno. Eto, Ševica, ovo je ljubav u pitanju. Ševa, izgleda da buš... I nemoj se Ševa ljutiti, pusti sve sad, u klinac. Sad ponosi se za svojim ušima. Sad kuda te ugrizla zmija, paraliziran si, kaj ti je? Ajde, odgovori gospođi, gospodični, pardon. Nemam kaj odgovoriti. Sretan vam Uskrs. I tebi, Ševice. Evo, dam ti... Ševice. Evo, gospođo, gospodična, pardon. Molim. Evo, imate šansu. Nikad nisam vidio Ševu da ovako fantastično reagira. Ako želite provesti noć sa njim... Naravno. Ne idem ja po lokalima i to. Ne, ona bi te odvela doma. Jel vi imate stan, gospodična? Naravno da imam. Da li bi odveli Ševu, da li bi htjeli seks sa Ševom? Da, svakako. A jel bi htjeli baš seks onaj? Naravno. Bez osjećaja? Naravno. Seks bez osjećaja? Hoćeš seks bez osjećaja? Evo moj. Ma, beži. Ma, odi Ševice, kaj? Ja mogu ja šoferom poslati Ševu do vas? Svakako. Kako se zovete, gdje stanujete? Ma bez brige, to će u režiji Desanka ostaviti. Se zove, nemojte reći javno, u režiji ostavite podatke. Ševa, jel hoćeš ići? Ne idem u pičku, mater. Pa čekaj. Ma daj jebote, Ševa. Evo, slušaj nju. Šta je? Ti u režiji ostaviti svoju adresu. Nemam adrese. Ona. Ševica, Bože te otfura do... Ma jebo te Bože. Ma Ševica, pa možda može se u jednom seksualnom... Ševica, uzmi taksi i ja ga plaćam. Evo, vidiš. Ma to je... Samo vi plaćate. Pa Ševica, ovo je prilika. To je lova za budale, znate.
Pa kako možeš reći da je taksi, lovu koju platiš taksiju, da je lova za budalu? A ne, ne znam šta ja ti kažem, ja ću ti ostaviti adresu pa se ti razmišljati. A da li vi znate da je gospodin Ševa, nemojte se ljutiti ako ste gledali emisiju, on je priznao, mislim da je nevin. I da li možete biti malo osjećajniji s njim nego li sa ovom? Da, nek se on ništa ne brine. Evo Ševica, kaj se srami sad, gledaj, on se sad srami. Ševica, evo viš, bit će oprezno. Ševa, ja ti ostavljam adresu pa mi se javi. A kome? Ba njoj, ostavit će ti gore adresu. A gde je u režiji? Ja ću ti donijeti adresu iz režije. Hvala, ajde, najljepša gospođa. Hvala. Halo? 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 Ševa? Ko je? Teja. A? Sretan ti rođen. Pa dokle? Jes čuo? Molim. E, nemoj se smijat. Šta hoće svinja prokleta? Malo se uši popravi. Uši su ti bez šlempave. Vidiš, Ševice, kak su djeca draga, nevina. Pa to je stvarno lijepo da djeca zovu. Ma nemoj djeca na djecu vikat. Ma kak ne bi vikal? Ma viš da su draga i osjećaja. Ma to je mala tela. Ševa, uši su ti prešklempave, ne mreš se tako... Uši kurac! Vidiš kako su dječica draga, Ševica. Draga dječica. Ma jebej mi majku! Daj imaju treba. Ševica, nemoj tako, a tvoj je rođendan. A gdje je? Pin. Ševica, rođendan ti je. Pa jebe mi. Pa vidiš kako su dječica slatka. Daj, reci halo. Nikam utravnih atman. Reci halo. Jebe ti majku na rođendan. Joj, nemoj. A nemoj se uzruje. Pravit ću mu pičku za troje. I onda... Velika Barbara, babo, kako je to? Ja veli, rašo? I otiđe brak i vratio se natrag. Veli, hoš mi dat karabinku? I baba veli... On počeo malo šalamudrati, tako malo za pićić, malo za salatić. I oni se zavadili. Kad je sad, baba uzela kuhaču, a ovo kad se veš podu. I udri po balkonu, bok toga, i... Sad hoće vrat da se, znaš, da se remašira. Da. I baba sad izađe na dvorište, baba uzela kolac, onaj što, zaveš? Veli, tak je vrat dobil batina ko sedeška slatina, rogaška slatina. I onda ovo... I veli, daj, veli, a šta ću sad ja? Veli, daj žandaru, pa ćeš i onda... I tak vrak je pukla... I vrak najegao. Došao je po svoje, po troje... Da. I onda... Još smo... Vjeli da mu jebe rođena nije nego. Nek se obesi na... I gdje ti šalak vrak? I gotovo. I gotovo. Patit se da iđe. Da kod nas ne bo došao u radu. Pa već je došao. Otkrite tajne Hitlerove špijunske mreže. Priče vezane u sam nacistički vrh ispričane... Kaj je to? Ovca
je, koza nije. Magarac. Kaj? Magarac. Koza. Ne? Dobro. Ne! Ovo je kaj koza. Jemo te jara. Ne jebe tebe. Dobro. Koliko gleda tu emisiju? Par godina, a? Par godina? Je. Pa dobro, ti si onda budala ako gledaš par godina tu emisiju. Evo je dobro. Ha! Dobro, okej, okay, ali... Kaj je okej? Ovca je, koza nije. Prednost. Aha. Upušenje. Sjevica moj, pa si mi rekao da si god puši. Ti! Šutite sad, pitanje za Ševu da se kod 400 kuna je u igri, nije zajebanje. Dobro. Prvo pitanje glasi, i nemojte molim vas pričati ništa. Prilog u nedjeljnom jutarnjem listu zove se A. Vrt, B. Ekran, C. Online i D. Zabavnik. Zabavnik. Po D. Moj? Odgovorim... Moj? Zabavnik. Ne, moj konačni? Ma, moj konačni je ugovor da... Dobro, prihvaćamo. Kaj ste rekli? Zabavnik. Moj konačni odgovor... Je? Zabavnik. Da ne bom igral nogom i da ne bom... Dobro, ja prihvaćam to. Ševa, drugo pitanje. Pas koji je spasio druga Tita, ti to znaš 100%, zvao se je A. Campi, B. Lajka, C. Rex ili D. Medo. Ti bi to znao. To su školu učili. B. Lajka. Moj konačni odgovor Lajka. Pa da li ima Ševa, razmisli malo, razmisli. Lajka je Rus, pa ako je Lajka, ok je Rus. Onda je Rex. Ne, je. Zove Jokera, nemaš tak. Lajka... Ma dobro, Joker je. Zove Jokera. Mislim da je 100%. Ma nema, pa da. Z Jokera, rekao je Lajka. Lajka se u satelitu vozi. Da, bravo. Ma vozila se... Je! Ma Ruševu se na kuras natrla i... Tebi! Ja, daj Jokera, reci pomoć, halo. Joker. Pomoć zovi. Pomoć, reci halo. Halo. Daj, zakriči. Čuj. Daj reći halo. Reksi, reksi, reksi. Medo jebe kes. Halo. Halo. Pomoć. Ti ćeš jesti Trumanova ja. Ševa, imaš pomoć, daj razgovor. Pita čovjeka. Halo. Kako se zvao, pita ga. Pa sunce ti jebem žarko. Halo. Jebem ti sunce žarko, pa jel ti ne znaš odgovor? Evo zovem iz Nuštra. Pa Lajka je odgovor, sunce mu jebemo žarko. Čuješ ti mene? Halo. Ma ko te jebe? Halo. Alo, alo. Alo. Alo, čuješ? Koga ti jebeš, jel? Alo. Čuješ ti mene, alo? A ko je na telefonu? Pa like, sunce like. Ti jebem žarko, trebaš ti odgovor. Alo. Evo ti na. Čuješ ti mene? Piška ti materna, ja bi se odrekal sve da si mi ti tata sin. Imam pravo, da? Da. Halo. Ne mu reći metim ti ga malo. Halo. Čekaj, Ševa, kam iđeš, pa daj odgovor. Ševa. Ševa, kud ideš, Ševa. Ševa, daj se moriš, nema pa, pitaka. Ševa, pa daj, ma jebe, pa mislim neozbiljno je to, Ševa. Daj spot, daj spot. Ševa, pa kaj tebi? Kaj stezeš na suncu, kaj ti je?
Pa ti si skroz dehidrirao, daj popisti vode. Pa ne moraš piti alkohol po ovoj vrućini, pa 37, kaj ti je? Drži vodu, popisi. Popisi vodu. U jebano. Daj, beži. Pa ja nisam znao da to. Hodi, moraš ići na infuziju, hodi. Hodi što mi to. Idemo kod otvora, molim te. Došla je hitna, hodi. Došla je hitna, hodi. Željko je rekao da ja gotov sam. Dobro da si uletio. Viš kako ti sad lakše? A prije kako si bilo ono, obučen, bilo ti teško. Gdje je pacijent, vi ste da hidrirali, odite s nama. Ajmo u kola. Ne idem ja nigde. Ajmo. Odi. Jer se moramo viš kod doktora, gdje hidrirala si nekih pizna. Viš da halucinira? Ja nema, pusti me, moram se odmoriti. Pa znam, ali haluciniraš, Štenica. Vrućina ti darla u glavu. Rekao sam, kad bom lakija i tebe kad bom vidjel tamo da mi dolazite u bolnicu, neću vas ubiti, majke. Ma nećeš ostati u bolnici, samo će ti dati infuziju. Ma jebote. Ma infuzija samo, majke moj, samo infuziju dobiti gotovo. Samo ti u žilu i da ti bude lakše, pa vidiš da... Bože, dragi što... Ministar Ševa, koji je ovdje u funkciji savjetnika predsjednika, je snimio jednu poruku u tehno verziji, pa vas lijepo molim, Alkari, da poslušate ovaj govor Ševe. Tišina, molim. Drago mi je... Daj šuti, Ševa. Drago mi je što smo se skupili u ovakvom velikom alkarskom broju. A znaš kaj jedu konji? Pitati matina. Ja sam završio školu i školu. Pitati matina. Bez obraza. Gdje vam je obraz? Pitati matina. Ja sam završio školu i školu. Pitati matina. Gdje vam je obraz? Jedan ili dva. Ništa bila! Leba sam jedan. Pa šta je? Šta se pravite važno? Ništa bila! Jedan ili dva. Pa šta je? Pa šta ste vi? Ništa bila! Leba sam jedan. Pa šta je? Pa šta ste vi? Ništa bila! Leba sam jedan. Pa šta je? Jedan ili dva. Nemoj iz sebe budalu radi. Pa šta je? Gdje su vam vozači? Gdje je to? Sve na hrbu. Ništa bila! Leba sam jedan. Pa šta je? Šta se pravite važno? Ništa bila! Jedan ili dva. Pa šta je? Pa šta ste vi? Ništa bila! Leba sam jedan. Pa šta je? Pa šta ste vi? Ništa bila! Leba sam jedan. Pa šta je? Jedan ili dva. Pitati matina. Leba sam jedan. Pitati matina. Spize matrine. Pitati matina. Leba sam jedan. Pitati matina. Pa ti bi zgadu sada ti. Pa šta je? Jedan ili dva. Leba sam jedan. Nemoj iz sebe budalo žari. Leba sam jedan. Spize matrine. Pa šta je? Jedan ili dva. Leba sam jedan. Ništa bila! Ne sviđa mi se jedan stav jednoga ovoga. Zašto? Ako si... Neću ja reći i to ponavljam. Ništa bila! Leba sam jedan. Pa šta je? Da se pravite važno. Ništa bila! Jedan ili dva. Pa šta je? Pa šta ste vi? Ništa bila! Leba sam jedan. Pa šta je? Pa šta ste vi? Ništa bila! Leba sam jedan. Pa šta je? Jedan ili dva. Ništa bila! Leba sam jedan. Pa šta je? Da se pravite važno. Ništa bila! Jedan ili dva. Pa šta je? Pa šta ste vi? Ništa bila! Leba sam jedan.
Pa šta je? Pa šta ste vi? Ništa bila! Leba s vam jedem. Pa šta je? Jedan ili dva. Ja ne shvaćam to. Evo aplauz za... Ceva! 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 Ajde! Ajde! Udri! Ceva! Ceva! Udri mujo u tamburu. Udri mujo u tepci, ajmo! Dobro, dajte ovo, dajte ovo. Kaj se malo smiri? Oprosti, da udao mi... ...nas gleda se. A hvala Bogu, gleda nas čitava Hrvatska, ne bi vjerovali, od Zagreba, tamo čitava Slavonija, a svakako i naša Dalmacija, Dalmatinci, Pula, Istrani, Rijeka, Šibenik, Zadar, stvarno više ne znam gdje, gledaju nas i u svijetu. Ja lijepo molim adresu interneta da se mogu uključiti. Gledatelji koji čekaju u Moskvi, Parizu, Zimbabveu, a da ne govorim da neki čekaju i u New Yorku. Iz New Yorka imamo preko 7000 ulaza. Isto tako, ne bi vjerovali, prvi puta eto želim pozdraviti i gledatelje u Bosni i Hercegovini. Gleda nas televizija Sanski most, pa gledatelje Sanskog mosta, čuli smo da je ta televizija vrlo popularna i da je jako, jako gledana. Pa eto, pozdravljamo sve ljude koji gledaju televiziju Sanski most. Isto tako pozdravljamo i televiziju Oskar u Hercegovini, koja isto nas prenosi, koja nas isto gleda. I stvarno je nevjerovatno da je to tako široko krenulo. Gledaju nas na Šrilanci, gledaju nas isto i u Mumbaju, to je Bombaj bivši, no. Znaš. Gledaju nas i u državi Vanuatu. Jesi čuo gdje je država Vanuatu? Nisi. To je... Ja bi nešto kazao. Danas je dan nezavisnosti, mi smo nezavisna država Hrvata, Srba, Crnogoraca i Makedonaca, pa bi zamolio sve građane da prime naše pozdrave. Mi ne živimo od televizija, nek televizija živi od nas. Nek ide u kurac. Jel sam dobro rekao? I sad postavljamo takva pitanja koji ljudi, pa kako meni može jedan nepismen čovjek da mi kaže ti si takav, ti si... Evo, dokazni materijali vidite na svaku subotu, a kad smo bili 2,5 mjeseca nismo znali gdje smo, šta radimo, s kim se družimo i to. Nije to rješenje. Mi, evo, imamo što se događa, ne samo kod nas. Evo, sad smo primili Slovence, Makedonce, Crnogorce i u Hrvatskoj. Pa kako ti možeš biti, ako si građanin Makedonije, odi u Makedoniju, ako si u Zimbabve, odi u Zimbabve. Mi nismo demokratišen, bitešen, ja ne shvaćam te dijalektika, pojmovi, od čega se sastoju to, od čega to, ne tudo, Mađaro. So Mađaro, edveš da si zapio. Bosno moja, zemljo, mila. Gledajte, sve ovo, o čemu Ševa priča, dobro, zaki si se tako razljutio. Možete pročitati u Globusu. U tjedniku. Dobro, čekaj, nije ovo baš rekao. Evo imaš slobodno domaći. Matiš Gubiću, sponzora ću izgubiti.
Daj spot neki, daj ostanke za spot, izgubit ću sponzora. Vi ste vi parlamentarni ljudi, čovjek. Ali kako nas vrijeđa? Pa da ti zaštiti. Pa ne, neka završi, pa onda mi odgovorite čovjeku. Da, oprosti, nisam razumio, ovi se deru. Evo ovako. Ponovi. Da. Teško ćeš dobiti konsenzus. Da. Ja jedan, ti je Srbi. Dobro. Cigani, Srbi, to je sve jedno. Lakić i mafijač ima veze sa srpskom mafijom. Ševati je ljubomoran jer kosovski ministar ovi vanjski, ovaj, obrane ima više uši, veće uši nego ovo. On je jako ljubomoran. Tako da se brzo smeće dobro. Tako, e. A onda to je svinko, spodne. Morat ćeš naći neki drugi modus, morat ćeš nešto bolje tražiti. Vidiš kako se, da, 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 njihov ministar ima jako, jako velike uši. Da li ti čuješ jedno da ti vređa? Nek ide u pičku, gospod, odakle si ti? Pusti je čovjek slušalicu. Dobro. Ovaj, evo, sada se smiju popljivo. Ba, nije, ali dobro. To je jedno razmišljaj, zašto? Da. Demokracija. Ne, mislim, zašto ne bi ministar obrane imao velika uva? Da, to je i dobro. Da, mora imati velika uva. Boje da imaš velika uva. Lakše čuješ neprijatelja. Da, ti si ministar obrane, ti samo... Ma jedem ja ministra obrane, ko je? Ba dobro, nemoj sad ljuti zato što... Kako se ne bi ljutio? Ba čekaj, sunce. Ma jebo vas, one ko vas opilio. Molim te, Ševa, nemoj da, nema, molim te, Ševa, sad poludi, ja znam da hoćeš ih, ma čekaj, daj se smiri, Ševa, daj se smiri, molim te, nemoj sad to. Ma nisam ja, to nek si svaki zamisli. Dobro, sunce, daj da čujemo sad dalje. Ma kaj budem slušao? Ne, ne, evo imamo... Ma nek ide u pičku. Ma čekaj, nije to... Ma nek ide u... To ne, čekaj, čekaj, sve hvala. Ma da hoću, jebeš me natra po jednu. Čim ti neko uha spomene, ti poludi. Ma nije... Ma kaj je to provociranje? Ma dobro... Pa jebem ti mamu, nisi sposoban da živiš. Ej, Ševa! Daj šuti, molim te. Zato sam rukavice ovdje. Ševa, nema, molim te. Da mu jebem mate, da mu jebem rukavice. Daj šuti. Sad ću televizor na kura snabiti. Pa ću ga vidjeti da preko Slemena u Zagore ću ga vidjeti. Daj šuti, molim te. Daj da razgovore drugi, daj šuti. Halo. Da. Oprostite, imali smo mali nesporazum, halo? Je, vidim ja da ovaj ministar, savjetnik za čudoređe, ne radi što je poznao. Neko mu je spomenuo uha, pa je poludio. Izvolite. Nije, ja sam se nasmijao. Recite. Kažem ja da gospodin Tarzan slabo radi posao, ali on bi to trebalo ipak pripaziti, ipak je on tu savjetnik za čudoređe i moral. Da. Tako da je malo tu zaspao gospodin Tarzan. Da. Šta mi nama savjetuje? Poštivam, ali nemoj, ideš mi na kurac, ne na živce, znaš. Ja sam bio i liječio sam se protiv toga, ali molim te, nemoj tako optimistički. Ti si, jesi pubertet završio, koliko imaš godina? E, daj mi stroje pa ću sad sve napraviti ako hoćeš. Ti si za mene pizdin dim, znaš. I to ako prne pa te odnese. Voda u Savu ili u Dravu, u Moravu. Da. Tebe krasi Dunav Sava, a tebi kuraci lepo glava. I mirno spava još 50 minuta. Kad si zadnji put opral suđe? Ajde, spavaj dalje. Kad se probudiš... Mare! Slušam. Ševa? Da. Ovdje je doktorica Kulenović. Šta treba? Ja ti ja, Ševa. Ma jebo te ona. Dužna mi je novce, znaš. Da počistim tvornicu Vrapče. To je izbjeglice. Tvornica je izbjeglica. Reci mi jednu stvar, a to je, ako si za HDZ, zašto imaš crvenu majicu onda? Neću više komentirati.
Meni je dosta. A vi koji surađujete sa tima, ti su dobri. Svaka im čast. Halo? Halo, dobro jutro. Ševa? Slušam. Pa makri tu ruku, nek ti se vidi iz drugo uho. Ma nabijem te na kurac, znaš. Ko čiča pečenje. Šta je ovo došao? Ko je to došao? O, tamburaš. Halo, Ševa? Slušam. Kako ti je prostata? Kaj? Ti si u opsedu izgleda. Lopta ti je na 20 metra, a ti pucaš u pičku svoje matere. Nemreju svi direktori biti kod ti. Sanader, Rački i ko drugi? Da, dosta je toga. Pusti u pičku materiju. Halo. Ko zove? Daj malo u ušima, maši. Ma jebem ti mater u pičku, znaš. Nek ti stari maše, s kurcem po pizi ako zna. Zaboravio je to, jer u grobu se okreće kad sluša ovakve budale i ovakve riječi što ti govoriš. Halo? A ti si nađi drugoga jebača, znaš. Da, ajde, negdje pravi se važan što Jadransko more nemaš na karti. Kupi si globus pa ćeš imati tamo isto i mjesto, imat ćeš sve. Halo, Ševa. Dobro večer. Lijep pozdrav. Od koga? Od Mate. Mate iz Osijeka. Pa šta si sad u Osijek došao? Pa nisam u Osijeku, iz Osijeka sam. A gdje čekaš Novu godinu? Novu godinu ću čekat u Osijeku. Dobro. Pa. Možda ćemo te doći posjetit. Halo? Ko je na telefonu? Ševa. Ševa, dobro večer. Nije dobar večer, dobro jutro. Dobro, dobro jutro. Ja sam pod reflektorima. Zašto imaš tako velike uši, ne budu se reflektori od njih. Doviđenja. Dobar dan. Vi danas niste došli na kontrolu? Molim? Niste danas došli na kontrolu? Ne, danas sam bio na burži. Ja čujem da ste vi na nekom snimanju. Znači na snimanje ste mogli ići, ako mene niste došli. Kad ste mi naručili? Pa zadnji put kad ste bili s onim dečkom, onim vozačem kada ste topelo. Božo. Čuj, Božo, čuj, Božo. Božo, gdje si, Božo? Dođi tu. Dođi ti vidi. Sada. E, s tim dečkom ste bili, da. Dajte mi ga na prvo. Ivo, odklopila je. Nije. Nije, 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 još se razgovaraju. Nije. Ne, ne, ne. Javi se priča, još je tu. Halo? Jeste tu? Jesam. Dobro, zašto niste došli? Jel pijete, recite mi? Dobar dan, svima. Jel pijete, Zvonko? Dobar dan. Ne, ne, vi bote morali fotokopije donijeti. Zvonko, ja vas pitam, jel pijete? Kaj ste vi? Jel vi pijete i dalje? Ne, bio sam kod naše doktorice i
Je li vam ona rekla da prestanete pit kao i ja isto? Molim? Je li vam ona rekla da prestanete pit? Ne znam. Je li pijete tablete koje sam vam dala? Pola ujutro, pola na večer. Je li stavljate analno? Nije normalno. Znam da nije normalno, ali je brže. Dole, hvala Bogu da nije ženska, opet bi bila zaljubljena u ševu. A... Ti si medo, sigurno. Da, izvolite. Dobar večer. Dobar večer. Pa ja mislim da prvo trebalo bi riješiti neke tehničke probleme u vezi priznanja Republike Peščence Kosova, da. Jel? Sigurno nakon priznanja treba uspostaviti nekakve odnose, jel? Tako. Znači, ministar obrane treba ići tamo. Da. Pa idem u pičku materinu. Čeba, daj šuti. Pa kje se... Baš sam gledao na ovim nekim drugim televizijama, ima ono... Pa kakve veze ima, ti nećeš više dolaziti sad na emisiju, zato jer moraš ići na Kosovo. Pa vidiš da ti ovi govori. Ne, ovo je ozbiljno, ovo je zaista ozbiljno. Da. Jer ima na ovim drugim televizijama ove neke emisije gdje ljude zbilja slože, onak srede ih tip top. Da. I sad, recimo, prije toga bi trebalo u njemu srediti malo te uši, to. Pa tek onda da ide, jel, ili da se prizna, to bi bilo u redu. Pa dajmo odgovori. Hvala na ovakvim lepim uporušenju, jebem ti krvo. Molim te. Alo, ili imamo koga? Možda njegu. Dobro, daj sjedi, Jarane, Jarane sjedi tamo, Ševa sad nastupa. I, Dubravka, budi tiho, Ševa ima nešto. Ja mogu nešto da kažem? Ne možeš ništa sad reći, Ševa je došao. Evo vidite, šta smo mi doživjeli, da se naše slike koje smo zavredili i koje su nam ljudi omogućili, trudili se da nešto naprave, i da moramo mi to raditi, pa to je kriminal. Tuj, sramota. Ne samo radi mene, nego općenito. Ima slika i slika. Zašto ne prodate ovo, odite u Pariz, pa prodate Džonalizu, Monkondu, Eiffelov toranj, kruh ti jebem gdje ćeš ležat, jebem ti lebarnik. I nemojte se zajebavati. Ja bih vas zamolio, jer to se sve ide redovnim putem, pa ćete vidjeti što će se dogoditi, polako pa sigurno. Veli zašto se događaju nesreće, sve. Pa nije to, pa šta je ovo, pa nije to dječje obdanište, Bog te ubio. To je ljudi koji rade, koji se muče, pa šta njemu ti čitavu noć kameru terat po gradu Zagrebu? Pa šta je? Ja ne radim. Pozdravljam sve svoje. Jebali sve moje. Ma dobro. To ti je to, moj kume. Halo! Šubrezo mi kuk! Evo, čoveta! Halo! E, pozdravim! Ča, ljubavi, pa ti si? Halo! Ko to zo? Pa Mirjana! Kva? Mirjano mome, Mirjano! Pa dobro, ljubavi, pa ne moraš mi pjevat za to! Ma budem ti zapjeval kaj god hoće! Ma može, ajde jedno... Pesme po... Ajde jedno, ljubavi, idi mi dođi mi, koji ćeš mi kurac! Hajde koka. Ti da imaš kurac, ne bi, ja bi tvoju sliku ne bi kupila. Koliko slika košta? Pa evo dala bi 2000 kuna. Koliko? 2000. Pa to je prema. Pa kako, ali u te, ali pa to ja... tebe da dobijem. To ja zapijem za jednu noć. Pa dobro, uz 2000 kuna budemo još i zapili dvije.
Odem u esplanadu i ode u piću svoje dana. A jebi ga, a di mi je onaj Jaran? Ko? Pa Jaran, di je? Moj Jaran, kapla dana. Ima jezikovu ju. Alo. Evo vidiš kako o, mene žena voli. Moja, ne. Seva, imaš telefon. Baš kici. Evo, došao sam u ovaj. Svira, razve se. Da. Majke mi. Alo. E, pozdravljam Malare. Mame. Malare. Izvolite. Samo mi je tri put okrenu. Ševica moja, evo, zovu te, fini ljudi. Seva, reci halo. Halo. Ako će igrat u pravom sastavu. Halo. Izvolite. Dobro večer, gospod Zvonko. Halo, me čujete? Da. Doktor Bušić na telefonu. Molim? Doktor Bušić na telefonu. Doktor Bušić na telefonu. Da li ste vi pili večeras? Ne. Pa malo prije ste rekli da ste pili, vidim vam se malo... Pa jesam, jesam. Alkohol ste pili? Ne. Nego? Ma doći ću k vama pa ću vam jebat mater sa alkoholom. U ponedjeljak ću doći k vama. Kada ćete doći, gospodin Zvonko, naručeni ste za srijedu? Ma doći ću, dužan sam vam još 500 kuna. Ma ne, to ne trebate, daću vam ona dva recepta pa ćete uzeti ponovno lijeku. Ne, ja recepte, ja sam svoje popušio i zrušio sve, sad kad doći na kontrolu... Gospodin Zvonko, na kontrolu morate doći u srijedu. Dobro. U srijedu u 6 sati ujutro. Kaj? U 6 ujutro ćete moći. Pa vi ste bedasti. Gospod Zvonko... Pa kako tako možete... Pa ja sam bolji doktor nego vi. Opet će me policija tražit, majko vam jebem. Pa gospod Zvonko, vi ste ipak bili izgleda nešto. Vi ne možete tako govoriti. Mogu sigurno. Šta se to desilo s vama? Obećali ste da nećete više piti. Kome da obećam? Pa vi ste obećali meni da više nećete piti. Kome? Pa meni, doktoru Bušiću. Kome? Doktoru Bušiću. Kakav Bušić? Pa doktor, baš. Dobro, neću piti, ajde. Doću u ponedjeljak k vama. Ne, u srijedu morate doći. Ne u srijedu. Pa ja sam vas pozvao u srijedu. Niste vi mene ništa pozvali, ja imam recepte i sve imam, pa ću doći kod vas. Onda se u srijedu, znači, vidimo? Ne, u ponedjeljak se vidimo, sigurno. I to ako mu mi se dalo dignut. Jel sila da ja vučem u uniformu? Samo što je Bogorek mu došao babu i more mu prepisano. Ja bojim šor, majku. Moram se malo nasmijeti. To ne re na niči račun. Da, Anđa... Anđa mi je da... Jedva čeka da... Moram i ja tekstom. Anton Milatić, glazba i tekst Anton. Prema suzu ne piše zvezda. Ja steti se vraša na je ostane. Pomiša niša. Sviri, sviri, sviri. Okrene, sviri, sviri. Mene neće više pjevati. Sviri, sviri, sviri. Sviri. Politika neće da nauči.
Švagvare, ti sve su iste pizdari. Sviri, sviri, sviri kurcu. Sviri su kurcu prema... Sviri, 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 sviri. Žlete i krompi. Sad ću pitat, jel hoće to pi... Sviri, sviri, sviri kurcu. Sviri prema suncu, sviri, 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 pi, sviri prema spisi. Ne pišaju zvijete, a sveti se vraćaju na kosu. Bez kurca i gaša. Anđo, rekli su da neće niti oni više ni... Da bi sve ostavili. Željko? Željo? Halo, da, tu sam. Jel ima još kako pitanje? Šeba? Ja. Muš otišel na... muš otišel na... na plac i kupil je... teleti na govedina. I veli... Sato, i sad ma počela kipeti. I a on veli, pa jebe bez potana. I kaj hoćeš ti reći sa tim? To je Lociku. Bajo, mi smo diskvalifikacije. I drago mi je što je Dinamo izgubio. Mušo ti... Ovo je stanoći bez veze. Halo? Ma ne znaju pričati. Ma ljudi ne znaju pričati uopće. Okej, okay, imaš odgovor, nemaš za čovjeka, nemaš? Pa... Možeš mi odgovoriti nešto? Kako... Nisam vas čuo dobro kao što ste rekli. Da sarma kipi, a... Da. A... Ma da. Nemaju ko pojest. Vi ste prenagli za to pitanje da postavljate. Tako je. Halo. Halo. Imate vi neke svoje ideje što vam ne uspjeva? A de krpe da palobe obrišete i to? De to nađete? Ma ima i pun kufer. Ja to već čuo, to. Alo. Recite, izvolite, čujemo vas. A ja bi... U eter malo da ševi dam nekakav pravi. Evo, čuje vas ševa. Čuje vas ševa. Izvolite. Ševa, kako je ševa? Dobro. Evo ševa, ševite u eter. Izvolite. Da, šta ima kod tebe tamo u Zagrebu? Ovo, ono? Dobro, prodat ćemo, Split ćemo sve otpeljati. Jel znaš odgovor na pitanje ili ti treba pomoć nekakva? Nisam vas dobro čuo. Budite pozdravljeni svi. Pa nisi me dobro čuo kad si cugo nešto, jebi ga. Cugaš non stop pa ne čuješ. Ma jebem ti mater. Kako ti nisi dobro čuo, pogledaj kako je uši. Da ti jebem mater. Ne, ne, gospodin pije vodu. Ti budeš meni rekao kad bi mi ja delo jebem ti mater. Ne, ne, no. Bevande malo popi. Gospodine Ševa, nemoj biti kao on. Tople vode se... Ne može tako. Ko je ovdje? Ne može tako. Molim vas Ševa, nemojte, molim vas. Ma kako ne? Ne možete biti kao on. Ovo veli da... On ne zna. Ma šta ne zna? Ne zna on, da zna, ne bi to govorio. Ma nek ide u pičku materinu. Budite pri nam. Pa imate drugog. Izvolite, halo. Alo. Ja sam rekao... Dobro, sad će ovaj... Evo jeter jednog gospodina imamo... Da li nemate nekoga drugog? Bivši sekretar o školovanju... Tuđman se školovao u Beogradu jer nije htio polagati razliku predmeta. Nije polagati razliku predmeta.
Pa u ono vreme to je bio običaj, kaj? Pa to, zato, ja, to je, to je pljačka. Kak sad pljačka jebote, ja, to je pljačka. Pa koliko nas je, koliko je dobro, svaka, svaka ljudima, svaka čast koji su se zbilja hrabro i, i borili za našu slobodu. Da nije bilo Hrvatske, ne bi niti to se dogodilo. A ko je izazvao to, to je, to je stvar... to ti je nacionalno pitanje po tome. Da nas nije bilo, ja sam vojni policajac i borio sam se za to, da nas niko. Da. Ja sam, radio sam u, u, u svim mogućim i doživio sam jedan živčani slom i sve. A to, to veli pamti pa vrati. Pa kako bi ja bio čovjek koji sam sa njima, sa njima dijelio zlo i dobro, da ja veli. Znaš šta sam rekao svojoj mami, pokojnoj? Šta? Ja velim, stara, pa ti nisi normalna. Hitler te je gazio 41. Pa ti, veli, sinko, nemoj ubijat. Pa sam rekao, pa ti nisi normalna. Ja bom gledal da, da, da ubijaju, a ja bom da, da mirno spaval. Ma kaki, navali, navali... I šta, ti si onda uzeo pušku i ubio si? Partizane ili koga? Ma kaki... Sve u Bojevo brdo. Ona... Imali smo kajševe. Imali smo drvene puške. Željko? Da. Može još jedan malo crnu kronu? I odnio nakit. A se sjećaš kada je isto tako kod mene, moje mami su ukrali nakit, sjećaš se isto preko krova? A? Sjećaš se? Kad su moje mami ukrali? Ne, ne znam, Željko. Kaj? To je, ja bi ja ruku na srce. Ja ono, ti se možda i sjećaš njezine riječi, veli pa za, veli doći će. Za tebe rekla prasac jedan. Ko? Za mene? Da, da. Moja mama da je rekla prasac jedan. Da, da. Ti si bio, bio si da, vani na... U Indiji sam bio, da. Da. Pa veli, neće se, nije se javio. Ona, ona veli, znaš šta, Zvonko. Govorili smo malo francuski. Kog, nemoj me, s mojom mamom si, bre, na peščenici, pa ševa ne seli, je. Pa rećemo. I kak se veli na, kak se veli na francuskom prasac jedan, kak je moja man, mama rekla na francuskom? Merci beaucoup. Je ne vjeto po fesom pentar. Dobro, tu moram prekinuti, dajte. Alo? Alo? Dobro večer. Dobro večer. Dobro došli u zatvoreno, izvolite. Evo, jeste primijetili jednu stvar tamo na, o, kad se s pomoćnom sucu raspala zastavica. Kad bi ispala zastavica na nekom utakmici i raspala se pomoćna zastavica, ne reka da je to incident. Ja mislim da je ševa pomoćni sudac da mu se to ne bi moglo desiti. On bi mahao ušima, mogao biti s jedne i s druge strane. Ide u pičku materinu. Ne, neću mi prosim. Ma kaj ne bi bio bro? Pa jebem ti mater, pa ne, daj samo za uvo. Pa gledaj, ovo je ozbiljna emisija, molim naše goste da ne budu prosim u emisiju. To je ozbiljna emisija. Ma kaj priča da ne sa uvima li malo? Ej, majmo ne jedete. Nemo, ševi se, nemo. Jebo pas, majmo. Nemo, molim te, ne, ne. Ako ste gosti moje emisije, nije fair da budete prosti, Ševice. Ali gledaj, pa ne možeš tako napustiti emisiju. Kako ne, ne? A dobro, ne... Ma kaj jebe? Dobro, jebe tusku mater, kaj? A dobro, pusti, ne, pusti mater, mamicu nemoj dirati. Mama veli, je da, da, da.
I šta dobro, idemo dalje, halo. Jebem ti pičku materinu. Dobro je, halo, dobro večer. Dobro večer. Šeo, budi kulturan, ti si barim kulturan. Ma, pa ti znamo će Zagrebčani. A šta priča, jebem mu. Jebem mu. Dobro, ševa se, dobro je, u redu. Halo? Ti si zagrebački dečko. Ma je, ma da jebote. Dobro večer, izvolite. I kak si baš mene naši jebote kon mater. Dobro večer. Evo, ja bih dao komentar na vašu referendumsku pitanju. Dobro večer, izvolite. Šta nije on rekao da je on bio neki instruktor? Seksualni instruktor, seks. A da, pa zato se gospođa zapalila. Da. A da. I sad kad treba ići, fino gospođa moće i taksi platiti i sve i on neće. Joj, da mi se bar oće dignuti, tebe bi na kao, na karote bi, da ne bi, tri dana ne bi trebali jesti, niti u crkvu, niti spomenik ne bi trebali. Pa šta ti on loše rekao, čoveče? Pa zašto vi ćeš na čovjek? A da bi karisto jebeš mi mater, kada bi... Dobro, ajmo reklame, moramo napraviti malu pauzu, sam pustio spot, moramo se dogovoriti, jer očito ovo je tema koja je strašno opasna, neće...